Pozdrav ljudi, ja zapravo nisam znao o čemu vam govorim, nisam znao ništa. Tako da, slušajući sad vas, ja ću vam pokušati malo prenesti svoju priču kako u lokalnom društvu, znači u maloj sredini, otvoriti svoju, ne znam, teretanu, vježbaonicu, kako god hoćete nazvati, bez sponzori, bez ičega, skroz samostalno. Dakle, moja priča počinje, ja sam 10 godina bio karatista, to jest takmičio sam se u karate sportu. Zatim sam na nagovor trenera krenuo u olimpijsku školu za trenera za karatea. I uglavnom počeo sam sa klincima raditi u dvoranici ne velikoj od ovoga, 45 kvadrata. Moj prijatelj je radio u teretani i nije baš imao ideje kako bi radio sa curama. I čisto tako pitao me jedan dan da li bih htio ja s njima raditi. Pa ajde, rekao da probam. Tako su došle 6 cura kod mene i ja ko fol donji dio kimona, majicu i počnem tamo googlao sam kako se zove taj boj, takve stvari. I tako sam započeo raditi. Mislim, ako imate malo ritma, ok, to ide bez problema. I nakon nekog određenog vremena upisao sam za fitness instruktora. Iznajmio sam 70 kvadrata i počeo sam više raditi oko funkcionalnog fitnessa. Znači gilje, bugarske vreće, indijske palice, weightlifting. Moram priznati da što se tiče bodybuildinga jako malo znam jer treninge koje sam radio u teretani kad sam bio takmičar, to mi je bilo nešto, nije mi baš bilo najljepše. Znači, i nakon nekog određenog vremena normalno ljudi vas prepoznaju, isto tako dođu pitat. Radio sam 2 posla, bio sam direktor u jednoj firmi u Varaždinu, ujutro do 3 i od 3 do 10 sam radio u toj svojoj dvorani od 70 kvadrata. Međuvremeno sam kupovao opremu, isto tako nisam znao puno o tome pa sam kupio svašta preko eBay-a i tako dalje i tako dalje. Nakon nekog određenog perioda preselio sam se opet u veću dvoranu od 120 kvadrata, malo više opreme. Danas radim u 400 kvadrata, 1, 2, 3, 4 dvorane. Dovoljno opreme ima puno, 120, 130 članova imam, što djece, što ovoga. Tako da se da u nekoj maloj sredini, u lokalnom društvu napraviti velike stvari. A kako? Jednostavno treba puno odricanja, trebate puno raditi na sebi, trebate puno imati pozitivne energije koju morate prenesti na svojega klijenta ili na grupu. Jer nije vam jednostavno raditi s grupom, sad na pamet govorim, od 10 ljudi ili ako dođem vam na trening, recimo 7:30 i imate grupu od 36. Sa 36 ljudi zainteresirati da svi rade prema svojim mogućnostima. Znači da, recimo rade, ne znam, swinga, neko radi s 8, neko radi s 12, neko radi 16. Da bude zabava na treningu, znači da je zabavno, da se svi vesele, da su sretni. To vam je cilj koji morate ispuniti. Onda imate punu dvoranu, imate zadovoljne klijente. Kad radite, recimo, osobne treninge, ja tako mislim, najbitnija stvar vam je prenositi tu svoju energiju i prenositi način života, recimo, na tak neki način. I često vam bude da vam dođu oni i umorni i nemaju motivacije i ne znaju kaj bi s sobom. Sad onda vi nastupate da njih dignete da oni mogu raditi taj sat ili ne znam. Isto tako, ja dosta radim s ljudima koji imaju multiple sklerozu, koji imaju probleme sa leđima, maltene invalidi recimo. Pa me često ljudi pitaju da li se bojim raditi s njima. Ne bojim se raditi s njima zato jer oni isto trebaju neki vid fizičke aktivnosti, a niko neće raditi sa njima. A vi njima možete prilagoditi trening prema njihovim mogućnostima koliko oni mogu. Znači, kod mene žena od 50 godina multiple skleroza, znači ne može se kretati samostalno, sjedi na stolcu i 45 minuta radi trening. I ona je super zadovoljna i to funkcionira već 3 godine, nikakve povrede, ništa. Tako da mogućnosti su velike.
možete svašta raditi. Sad ne znam koliko od vas ima taj poriv da krene u samostalni posao. Recimo, ja počnem nedjelju ujutro od 8 i radim do 10 na večer. I eventualno imam pauzu između 12 i 2 ili 4. Trenutno sam samostalan, znači sam imam, nemam trenera, a sad od nove sezone dolazi mi 2 trenera koji će mi naravno pomoći oko svega toga. Plus što je jedan doktor, kirurg. Između ostaloga još uvijek imam vremena, pred 2 tjedna sam nastupio prvi put na triatlonu. Bio sam 47. od 86. Drugi tjedan idem trčati na 100 km prvenstvo Hrvatske. Znači, ako imate volju, ako imate želju, ako imate motivaciju, ako ste pozitivni, ako vam nije teško, ljudi sve stignete. Apsolutno sve. Jest da je, znači ja ne govorim sad, ja nemam sponzora, nemam nikoga, apsolutno nikoga. Nisam znao ništa nisam znao. Saznao sam prek Facebooka, tako kako hoćete nazovite. Neke trenere, otišao sam tam, pokucao sam, dobar dan, ja sam taj, bi mi htjeli malo pokazati, ok, može. Neko ovo bude pokazao, neko bude rekao, ok, imaš 1000 eura, 2000 ili tako, ali jednostavno morate se naći. Okružite se sa pozitivnim ljudima, okružite se sa ljudima koji vam žele pokazati neke stvari jer niko ne zna sve. Uči se kroz cijeli život. Učite na greškama, učite svak. A drugi dio dvorane što radim je borilački su programi. Znači radimo kickboks, karate, MMA, Brazilian Jiu-Jitsu. Nastupali smo sad isto u nedugo. Dečki su mi nastupali u Portugalu na Europskom prvenstvu. A opet velim, znači nemam sponzore, nemam nikoga ko stoji iza mene. Facebook jako malo, jedno ako bacim neku čudnu sliku kako sam tu i to je to. I velim, da se taj segment kaj se tiče Facebooka i to, moram reći da mi strašno fali. I htio bi to da se malo digne na veći nivo, međutim ja jednostavno, ipak sam možda malo stariji, ne znam koliko je, tako da nemam naviku sebe slikati, to mi je ovak, čudno mi je. Moj kolega recimo, kad smo bili zadnji put u kampu na G, dođemo u sobu, slika, stol, ovo, ono, sebe na balkonu, sebe ovako. Čovječe, nemoj, razumijete, on cijelo vrijeme slika. Kad dođe trening, slika sebe na treningu, slika kako oni treniraju. A gledaj, mislim, on je fantastičan džicer, ali jednostavno mlađa generacija, on puno mlađi od mene, ima to da se slika. Meni jednostavno, ja ne znam, ne osjećam se baš ugodno kad se tiče toga. Tako da se ne promoviram na taj način. Promovirao sam se lokalno, sve kroz usmene predaje. I o stvari, kad mi neko dođe, uvijek sam otvoren i za sve. Znači, nikad ne velim nikome, čuješ, ne mogu, ja neću, ovo ono. I ako nemam vremena, i ako imam pauzu između 12 i 1, rećem, ok, dođi mi u 12:15, za tebe imam, ne znam, 5 minuta pa ćemo odraditi neka. Ne? Ja ne velim da ja sve znam, ne znam normalno. Ja isto učim od nekoga druga. Ne? Tako da na taj način se isto možete, kako se zove, malo nadograditi. Sad upravo pripremam jednu curu za ispit kod magistra za fitness trenera. Tako da, ok. To je otprilike moja priča. Morate biti ustrajni, volite kada radite. Ponekad bo vam dan traja 13-12 sati, ali ako voliš to kada radiš, nema problema, ide. Zarada, nekad manja, nekad više. Nekad nemaš, nekad imaš. Nekad si posudiš pa vratiš. To je to. Nemate to. Evo, to je kratko od mene. Ako imate pitanja, otvoreni sam. Mene bi zanimalo, dobro, koja bi bila mana toga da netko uđe u svoj biznis? Otko ćeš da počnem? Može lakše. Znači, mana ti je, recimo, ja sam sam. Sad, možeš sve sama raditi. Znači, letiti u knjigovodstvo, s knjigovodstva, to zove, dođi ti, ne znam, možda ti dođe inspekcija,
imaš treninga, trčiš gore po stepenicama, ajmo članarine, pobereš članarine, doleš dole, odradiš trening, trčiš natrag gore, opet uzimaš članarine, vraćaš se natrag dole i tak. Mislim, dosta je tu obaveza. Opet moraš se pripremiti za trening, ne možeš doći ono dobar dan, ajmo sad svi 10 marinaca, idemo, opa, peglaj Miško. Ne, moraš znati kad ćeš raditi, moraš čitati, puno stvari moraš raditi, a malo vremena. Evo to. I moj savjet ti bio da ne ulazite odmah u neke velike poslove. Recimo, moja greška je bila, ja sam na početku kad sam počeo uzeo partnera koji je bio sa mnom kao vlasnik, skupa smo radili. I to je funkcioniralo svega 2 dana. Maksimalno. Zato kaj mi imamo totalno drugačiji pogled i na trening i na sve ostalo i onda ti je jako teško se uskladiti i dogovoriti. Znaš, kad je jedan čovjek, kad je jedan gazda, onda ok. I onda imaš ispod sebe radnike i oni moraju raditi kako ti veliš. Inače nema to. Nažalost, to je tako. Ako predozvolite previše demokracije, onda se to razvodni. Nemaš, onda treningi se vam razvodniju. Ljudi, znaš, ako on mora znati da on mora recimo doći 15 minut prije na posao. Meni se događalo to da 9 ujutro je trening, ja dođem, nema trenera, znači nema banalne stvari. Nema WC papira, nisu čiste stepenice, trening nije pripremljeni i evo ti Bajo dolazi 9:05 fino, ljudi ga čekaju, takve stvari ne prolaze. Ne? Znači profesionalnost mora biti 15 minut prije treninga, pripremiti trening, složiti, ne znam, gledaš stanične stanice, znati točno u kojem trenutku kada radiš. I ono možda kada vam je najbitnije, ako ste krenuli taj trenerski posao i to sigurnost vižbača. Broj 1. Broj 1. Jer ako vam se dogodi koja povreda, ne znam, recimo tipa radimo windmill, kraj treninga, s girijom dečko radi od 20 kg, normalno ja napomenem, radite cijeli trening, stanete, uzmite manju giriju, 8 ili 12, ne, on je već popustila koncentracija i ode rame. Visi rame dole. E sad ti kao trener moraš znati reagirati jer imaš na treningu 15 ljudi koji se useru. Ne znaju kaj bi. Njemu rame visi. Sad si ti tu, koliko ti imaš da ti taj situaciju koliko toliko probaš izvući na najbolje. Jer taj isti čovjek za 2 dana te more tužiti. Zaboravi biznis, zaboravi sve. To ti je tužba 50.000 kuna, recimo za mene, i zatvoriš biznis. Stvarno. Znači takve stvari morate pripaziti. Isto, ne znam, težine i to. Pa to vi vjerojatno svi znate. Ne. Eto. Većina ljudi zna funkcionirati onako, prvo se zezaš malo u životu, Lil Laso većina, znači svi su nekako ko želeća već. Znači jako malo ljudi se prime nečega onak stvarno i odradi to kako se spada, hardcore. Znači ja tebe sad slušam, mislim, meni Elvis bio rekao za tebe, ja iskreno nisam ti previše doman pa niti ne znam i nisam niti previše niti znao i sad tek vidim koliko u stvari iza toga sve skupa stoji, ne. I gledao sam i prije što ste bili radili u Murakinu i sve tako dalje, znači pa me zanima koliko dugo već ovak hardcore roka što se tiče profesionalno, znači da si se točno napisao, radim od tu do tu, radim to, napravit ću to kako se spada, neću Hellfest stvari, nego ću ih onak iz roka kako se spada i onako. Pa recimo ja sam prije tog posla bio na velikoj poziciji u jednoj firmi i nije mi bilo baš lako ostaviti gotov posao i raditi neka takvoga. Znači to otprilike traje od 2010. tako nekako. I znači posao sam ostavio 2012. i počeo taj biznis ići. Znači to je sad već koliko, 4-5 godina, svaki dan. Ne znaš da si ovisan samo o sebi i da sve što se dešava si sam kriv i zaslužan stvarno. To ti je to. To ti je to, ali ono kaj je problem, oprema je užasno skupa, sprave su užasno skupe i znači ti ako nemaš novaca, znači moji prije treningi su bili na gumama i takvim stvarima, znači jednostavno. I onda kako ti biznis raste, tak uzimaš ono kaj ti je potrebno, ne? To je najbitnije. A suplementi, to vjerojatno isto vi svi znate, ja ne prodajem ništa. Znači, ništa proteine, ništa, ne zaradi toga da ne bih htio, možda budem sad dogovorio, ali bojim se jako toga. U
smislu toga da, ne znam koliko vi, ne znam da li imate vi iskustva ili nemate, ali recimo pred nekih 5 ili 6 godina kod nas dole u jednoj teretani, dečko je uzimao neke, ne znam, obične stvari, protein. Međutim, on je jako trenirao, 17 godina je stalo mu srce. I onda ti je normalno krivnja bila na dečka ili na trenera koji je bio tamo. Mada on ne bi kriv, razumiješ? S tim suplementima, s tim ja se ne igram. Da, ako principira, ne mora značiti, ne, ja osobno recimo pijem protein, ali znaš, malo sam oprezan s tim stvarima. Ljudi su dosta skeptični na to svemu novom. Ja sam oprezan s tim stvarima, ne znam. Ali ne znači to ukoliko ćeš ti prodavati, ne znam, proteinske pločice ili proteine ili nešto, to ne mora direktno utjecati na izvedbu tog treninga. Jasno. Ako prodaješ samo proteine, pločice i nešto slično ili nešto što nema, znači da nije taurin, kofein, nešto čime se osoba ne može toliko utjecati na svoje tjelesno stanje, ne može se to povezati sa tom. Dobro, gledaj, ja nisam toliko... Da, ma jasno. Osnovne stvari možda je, ali neke dubinske stvari To ne. ti je još jedan posao. Ako ćeš prodavati proteine, to ti definitivno još jedan posao. Tako da, znači, samo da finaliziram, znači, ako imate volje i želje, ako želite taj posao raditi, posao je super, odličan je, sam svoj ste šef i tako dalje. I ja bih preporučio svakome ko se misli malo ozbiljnije baviti tim, da krene te vode, znači ili privatni trener ili, ne znam, vlasnik teretana ili neka takva. Eto, to kod mene.